Dobroveče, poštovani gledalci. Evo nas ponovo u jesenjem ciklusu emisije Obični ljudi. Naravno, obični ljudi su svi oni oko nas, ali postoje oni obično neobični ljudi, neobično obični ljudi kojima je posvećena naša emisija i 45 minuta koje odvajamo za takve ljude. Srećemo ih svakodnevno, srećemo ih svud. I zaista sve se promijenilo, ništa se nije promijenilo, kako bi to rekla Ljiljana Habijanović-Đurović u Ženskom rodoslovu. Oni koji su ga čitali zaista shvataju da se sve promijenilo i ništa nije promijenilo. Još mnogo novih Ljiljana, još mnogo novih Isidora, još mnogo novih Desanki, još mnogo novih pesnikinja, još mnogo novih pisaca stvarat će se i rađati oko nas. Ali oni pravi, oni autentični, ih je malo. I zaista večeras imamo tu sreću i zadovoljstvo da pozdravimo jednu takvu osobu. Naše gore list, zove se Maja, dolazi nam iz Frankfurta na Majni, nešto kratko boravi u ovom gradu, ali donosi nam nešto jako lepo i nešto jako moćno. Ona je svoja, ona je to što jeste i ona se ne boji da bude to što jeste. Napisala je jednu predivnu knjigu. Sutra, 3. oktobra u Somboru, bit će promocija te knjige. Oni koji imaju tu sreću da vide i da budu tamo, verovatno će podeliti sa mnom ovo što sam sada rekla. A naravno, ako podelite 45 minuta koje vam predlažemo sa nama u emisiji Obični ljudi, upoznaćete nešto više o Maji Vu. Maja Vu, naša večerašnja gošća. Dobroveče, Maja. Dobroveče, Maja. Dobro mi je došla. Dobroveče, Maja. Hvala, Maja, bolje vas našla. Dotakli ste se Ljiljane Đurović. To negde može da bude ispona između nas dve kao zapis duše njena knjiga. Jes, zapis duše. Jes. Sjajna knjiga. Sjajna, sjajna. Žena na koju se valja ugledati. Jeste. Kako ne? Ali povrh svega biti svoj. Morate biti svoj da bi mogli biti ono što jeste. Da, svuda u svetu, pa i sami pred sobom, pred ogledalom. Svi smo gledali jedno drugom, ili tako? Kako ne. I mi smo se negde jutros prepoznali i kad smo dogovarali ovu emisiju i evo kad smo se pronašli na kraju, kad smo sele jedna pred drugu, to je bilo upravo ono pravo. Zapis duše. Zapis duše. Tvoja knjiga se zove Maslačak nošen vetrom. Evo, ja ću okrenuti prema kamerama. Noćas kad nisam mogla spavati, jer nikad ne mogu da spavam pred naše emisije, bilo koju, prosto razmišljam o mom gostu, razmišljam o tome šta ćemo pričati. Verovatno je to ona odgovornost u čoveku. Razmišljala sam zašto maslačak. Da li smo svi pomalo maslačak? Mislim da jesmo maslačak. Sigurno jesmo svi maslačak. I negde nošeni vetrom, nošeni životom, nošeni onim što je u nama samima, što nas negde i koči, isputava, a i daje nam energiju i krila, to nas negde i razduva na kraju, razleti na sve strane. Mi se negde pronađemo, negde se ne pronađemo. Neko se prepozna, neko se ne prepozna. Ja sam se prepoznala u vama. Vi ste se negde prepoznali u meni, a verujem i kroz moje reči i kroz knjigu da će se mnogi ljudi, mnogi sugrađani moji prepoznati, jer knjiga i govori o maslačcima ovog grada koji su raznešeni po celom svetu, a i onima koji su ostali ovde, koji se i dalje traže i nemaju hrabrosti da izađu iz svojih ljuštura, iza svojih maski, koji nemaju hrabrosti da sami sebe pogledaju u oči. Maja, ti dugo pišeš. Od svoje 12. godine, koliko sam mogla preko one emisije na YouTube-u da vidim. Znaš, onako prvi utisak, kada sam samo zalistala, ne mogu da kažem, bilo šta znam o tvom spisateljstvu, uvidjela sam jedan fantastičan spoj između ogromne zrelosti i velikog deteta. I to je nešto što mi se jako dopalo. Znači, prve rečenice koje su me zapanjile zrelošću, jer ti si tek 30 i neka, je li tako? Tako je, da. To je ipak tek. To je ipak tek. A za zrelost nikad nije kasno. Znaš, neko nikad ne sazri, ali dobro. Da li je to moja prednost ili mana, pitanje? Vidi, to su samo termini kojima nešto obeležavam. Shvatam da granice ne postoje. Ne postoje, da. Ali zaista od svoje 12. pišeš i mislim da je to velika odgovornost pretočiti svoje misli u reči, potpisati to i zaista biti svoje, ono što sam i na početku rekla. Kako ti sebe doživljavaš? Kako sebe doživljavam? Pa prvo reći ću da pišem otkako znam za sebe. Krala sam olovke po kući i šarala po tapetama bakinim. Svaka tapeta je morala da ima neki moj potpis, kružić, nešto, pošto slova tad još nisam poznavala, ali onog momenta kad smo se upoznali, to je bila ljubav na prvi pogled. Ta slova su negde obeležila i knjigu, i mene samu, i ceo moj život. Svaki korak je neko slovo koje ostavim iza sebe.
Eto, recimo da sam ja neka devojka iz kraja koja je sebe prepoznala u toj strasti prema životu, u interakciji sa drugim ljudima, u dobroj energiji, koju ne podržavamo često, jer nekad iz tog straha da pustimo da budemo ono što jesmo, mi to sputavamo. Najbolje u sebi. Da, koliko svesni, toliko nesvesni. Onog momenta kada sam ja pustila te svoje reči napolje, dobila sam veliku odgovornost prema njima, ali sam isto tako dobila i dobru energiju. Dobila sam samu sebe nazad na dar. I to sam ja. To je velik poklon. Jeste. To je velik sad... poklon. Kako se nosiš sa sobom? Ima raznih perioda. Tebe? Mene, da. Često ispred ogledala moja dvojnica i ja nismo iste osobe. Često ta komunikacija se pretoči u te reči, knjigu, blogove koje pišem, ali uglavnom smo naučile da se volimo i da pratimo jedna drugu. I poštujete. I poštujem. I poštujete. Trenutno živiš u Frankfurtu? Jeste, veliki si putnik, ili da? Jeste, volim da putujem, da. Negde mi je Italija velika ljubav, ali me svet negde privukao i odveo u Nemačku. Živim u Frankfurtu. Uživam da pišem pored Majne, sedim i ispijem neku kaficu i negde onako u prepoznavanju sa drugim ljudima. Kradem im delove duše, što ja kažem. I negde sam ih utkala i u ovu knjigu. Opisuješ posmatrano? Jeste, da. Prepoznaš u sebi? Što ne znači da sutra neće osvanuti neki blog. Posle naše emisije. Interesantni su, to ja sam posmatrala, da ja baš nisam, kažem, sklona tim elektronskim medijima i knjigu volim da dotaknem. Znaš, čar je otvoriti korice. Da, taktilno čula, najbolje čula, papir, yes, miris, jest. Yes. Znaš, to je kao muzika. Kao muzika. Mislim, postoje neke stvari koje, čini mi se, nikad neće biti prevaziđene iz prostog razloga što se nalazi u svima nama. Jel? Naravno. To je tako, tako smo svi jedno, jel? Ali ta lepota putovanja, pisala si o tome i putopise i tako, je li? Jesam. Pišem za Wannabe magazin već neko vreme. Da. Kakav je to magazin? To je online izdanje magazina koje su pokrenule dve sjajne devojke pre par godina. Uglavnom su teme o umetnosti, kulturi, poznatim ličnostima. Imaju mnogo dobar sadržaj koji može da se pronađe na njihovom web sajtu i koji može da pruži mladim ljudima neku odskočnu dasku ako žele da pišu, da im se obrate. Oni će pružiti podršku. To je sjajno. Da, to je sjajno. Tako sam slučajno ja nabasala na njih. Počela sam sa tim nekim abstraktnim blogovima, međutim negdje se to preusmerilo na putopise. Pisala sam u mnogim gradovima u kojima sam bila. Ljudima se to dopalo, pišu mi non-stop mailove, komentarišu, prate me preko mog bloga koji ja vodim i mislim da je to negde ta prava energija, da, prava strana. Da. Čitana si. Jeste, jeste. Nisam ni znala, nisam imala predstavu koliko sam čitana. Da. Kako se nosiš sa tim što si čitana? To negde prija, negde i opterećuje. Zavisi u kom momentu. Sam ja sama sa sobom dobra ili nisam nalaziš dobra. Nalaziš energiju u tome za dalje stvaranje? Nalazim, naravno, da. Da li te veliki ponekad je plaši? Pokretač. Plaši me, kako ne. Tek sad, posle promocije u Francuskoj 7, ostala sam... Kada je to bilo? 24. septembra. Bravo. Prava energija. Ova knjiga, jel? Jeste, ova knjiga. Da, moj prvi roman. Da, energija se slila u jedno divno veče sa divnim ljudima. Medijator je bio Duško Novaković, naš čuveni pesnik. Bravo. Da. Bravo. Toliko je pozitivne energije preneo na publiku i toliko je moju knjigu izneo koliko meni iz drugog ugla, toliko i svima ostalima, kao i Srna Lango koja je čitala odlomke teksta. Bilo je sjajno. Znači, fenomenalno. Smijem da pročitam posvetu koju si mi napisala. Naravno, samo izvolite. Mislim da se ona uklapa u tu Francusku 7 negde. Ja sam oduševljena. Jeste, čak smo se rasplakale obe danas, jel tako? Kad smo u Salašu sedele, kaže dragoj Maji, ako niste znali mene tako nekad zovu, koju mi je sam univerzum poslao da moje reči svojim koracima pretoči u realnosti ljubav. Pomozite mi u tome, poštovani gledaoci. Gledajte našu emisiju i naravno sarađujte sa nama u mislima, jer to je ono pravo. Maja, kažem, promocija će biti sutra, jel, u petak, jeste, trećeg ovde u Somboru. Biće u dečjoj biblioteci, da. Jeste. Srna Lango će biti gost također, čitaće reči opet i negdje. Mislim da je ona to na pravi način osjetila i ume da prenese tu energiju. Ona je inače zaista jedna osoba koja
mislim da se baš uklapa u tvoj svet. Jeste, izuzetan je prijatelj pre svega. Učestvovac je Lidija Nerančić-Čanda, ona je recenzent i urednik ove knjige. Jeste, profesor gimnazije. Profesor, da, naše gimnazije. Sjajna žena koju treba svi da potražite, koje volite da pišete i da se možda uključite u Veljkovu kreativu, radionicu koju smo pokrenuli juče u gimnaziji. Imali smo tribinu od bloga do romana. Zadovoljstvo mi je što su se đaci prepoznali u tome i što sam im prenela tu neku dobru. Nisi to očekivala? Nisam. Takvu energiju nisi očekivala? Očekivala sam neko predavanje, onako više kako sam ja došla. Ex-katedra, da, bukvalno. Međutim, to se pretvorilo u jedno sjajno druženje. Napravili smo naš blog zajednički. Obećala sam da ću ih promovisati, da ću im pomoći. Ima jako puno talenata, ima jako puno onih koji vole da pišu. I znaju to. I znaju to. Tako je, da. Ima jedan dečko koji je sa svojih 16-17 godina napisao roman. Trenutno traži izdavača. Evo, možda ova emisija može da mu pomogne. Zove se Miloš. Kako se preziva? Ne znam prezime. Ne znaš prezime. Bilo nas je jako puno tamo da, evo, prostit ćete mi na tome što nisam zapamtila. Eto za Miloša, je tako? Jeste, ali svi mogu da ga potraže u gimnaziji preko profesorke Lidije. I ako neko želi da uloži i da bude sponsor njegove knjizi, da mu pronađe izdavača, ja bih bila jako srećna jer to dete fenomenalno piše. Da, da, postoje mladi hroničari ovog doba. Da. Mislim da se stvara jedna nova generacija, da se stvara jedna nova, možda bih čak i pretenciozno rekla, rasa ljudi. Moguće. A to su ljudi koji su ipak opredeljeni za ogromnu ljubav, ljubav kao način života, je li tako? Tako je. I ne boje se to da pokažu. I kroz svoje reči, ono što nije zapisano, nije se ni dogodilo. Naravno. Praktično formiraju našu stvarnost. Znate, nije to lako u ovo vreme velikih promjena. Ja ne znam kako ti to doživljavaš tamo u Frankfurtu, ali rekla si kad prolaziš ulicama da imaš utisak da te dotiču iskrice sreće, da ljudi prosto onako bacaju tu sreću oko sebe i da samo treba da je se pokupi. Ovde to nije slučaj. Nije. Ovde me ovo sivilo, da tako kažem, sivilo koje sami pustimo napolje, koje nismo umeli da zauzdamo na pravi način, rastužuje. Vraćam se stalno i vraćat ću se dok sam živa, jer ovde svaki moj korak i ovo si ti. Odzvanje ljubavlju, ali bukvalno. Jasne. I svaki kamen i svaka ulica i moja kuća i moji prijatelji, sve odzvanje ljubavlju. Ali to sivilo koje mi pustimo da nas ogrne, to nije ona realna energija i to nismo mi. Da. Bilo gde u svetu, pa evo počevši od Frankfurta gde ja živim, ljudi neopterećeno hodaju ulicom. Ne koče i ne ograničavaju sebe onim što jesu. Nije bitno šta ko misli o nama. Nije bitno da li je neko moćniji, uspešniji, na većoj funkciji ili ima više. Da. To su samo stvari koje dođu, prođu i odu. Znači, to nas ne čini ljudima. Ono što smo sami pred sobom, pred ogledalom i kad izađemo na ulicu, ono što drugi ljudi vide u nama, ta iskra duše u očima, to je ono pravo. Da. I onog momenta kad vi te iskre pustite na ulicu, napolje, i kad neko to prepozna, kao ja što prepoznajem u slučajnim prolaznicima, prosto dobijem potrebu da se očešem od njih, da i ja uzmem malo te energije, da budem srećna. Koje oni neštedimice dele. Da. Nesebično. Prosto i ne znaju da dele. Nesebično. To je njihov način života. To je ljubav. Jer ljubav je vodilja. Ljubav je sve reč, kako kaže Lidija. Znaš, često puta ljudi se pravdaju time. Inače, opravdanja su velike. Ja kažem da je ovo vreme alibija. Za mnoge stvari ljudi na taj način žive, pa krivi su drugi, pa krivi su ovi, pa krivi ovaj političar, pa krivo je vreme, pa nemamo para, pa ovo, pa ono. Ja mislim da za srećan život ne treba mnogo para. Mislim da uvek stigne kad treba i koliko treba. Da. Ali prosto, kažu, kad Bog hoće da se zeza s tobom, ja to sad ovako figurativno kažem, onda ti ispuni svaku želju. Ali ne treba. I nije dobro da ti ispuni svaku želju, jer prosto gde je tvoja borba u svemu tome? Tvoj roman, ovo je roman, je li tako? Jeste, roman je, da. Govori o tebi? Roman govori o jednoj blogerki Sonji koja je svoj život pronalazila na svim mogućim putevima koji su joj se otvorili. Nijednog puta se nije odrekla i negde je sebe pronašla u lutanju, da tako kažem. Pronašla se u prijateljima, pronašla se u blogovima koje je pisala, a pisala je upravo o tim prijateljima koja je sretala i govori o ženi, njoj, kao ženi koja je sebe pronašla odlazeći iz svog rada. Autobiografski?
Pa može se reći da ima delova autobiografskih. Da ne budemo baš da, onako jest. Suviše jednostavni, jel? Da. Znaš, ljudi vole formu. Vole, da. Ali ti baš uprko svemu mislim da iskačeš iz neke forme. Ovo si sama stvorila? Sama, naravno. Da. I sama izdala negde i sama? Sama sam izdala, tako je da. Što je baš retko. Retko je, zato što izdavači danas u našoj zemlji nisu ono što mi očekujemo da jesu. I kada sam ušla u tu priču... Da su samo da, oni. Da, nažalost, ali kada radimo nešto sami, onda znamo i da je kvalitet rada na vrhuncu. Kako i... si to uspjela? Ne znam, evo, iskreno ne znam. Ali nisi znala da, drugačije? Nisam znala drugačije. Jednostavno, taj poriv, ustala sam jedno jutro i rekla, dobro, ja sad to moram da objavim. Nema više čekanja. Nema više kočenja, nema više pisanja izdavačima do iznemoglosti, nema više uklapanja u tuđe finansijske budžete i šeme, tako je, nema više ono 90% nama, 6% tebi i tako dalje. Zar je moguće da je to? Moguće, evo, iskreno ću reći, to je realnost naše zemlje. Da malo dotaknemo i realnost danas. Jeste, da. Ali realnost je i to da sam može čovjek da uradi ono što želi. Nije bilo lako, 2 mjeseca je možda... Nekome je smešno kratak period, ali u meni je bilo kao 200 godina. Možda i samoći, jer sam u ta 2 mjeseca, znači, bukvalno sedela sama sa sobom i sa svojim rečima, non-stop tražila neke kanale, neke ljude koji mogu da mi pomognu, ali uvijek se nađu dobri ljudi. Da, uvijek ako ih tražiš, nađu se. Ono što tražiš, da. Od lektora do urednika, do preloma teksta, dizajna. Ovom prilikom želim da spomenem i mog sjajnog prijatelja Nemanju Pavlovića koji je radio korice. Fotografija koju smo napravili zajedničkim snagama, ja kao model, on kao divan fotograf Sajno. Koji ima neverovatan talenat za takve stvari. I osjećaj za prostor. I osjećaj za prostor, jeste. Taj dan je prosto apokaliptičan bio. Od kiše, sunca, leda, do tako divne energije, gde je on napravio tu fotografiju u kojem su svi oduševljeni. Mislim da je pogrešio profesiju. Pravnik je po struci, ali mislim da je umetnost negde... srećna što postoji neko poput njega. A znaš kako? Profesija i suština se uvijek razlikuju. Tačno. Znaš, vrlo često zbog nekih materijalnih stvari opredelimo se za neke Tačno. Trivialne posliće. Ja to tako zovem, ali dobro, vidi. Opet da. Kažem, novac dođe kad treba i koliko treba. Univerzum to namesti lepo. Jest. Neko uvijek to prepozna, jest. Rekla si Lidija Narandžićan da ona ti isto dala vetar u leđa. Ona jeste. Znaš, prelepo je, zaista moram ovo pročitati. Kaže, opredeljujući se za ljubav, autorka bitno određuje svoj život, ogoljujući prečitavcima sve obrise svoje duše, gde ju je jedino i mogla udomiti i utopliti. Zaista te prepoznala. Mislim da je dovoljno kratko bila sa tobom, ali dovoljnu suštinu. Znači, zaista je to to. Lidija je dobila moj rukopis nepoznavajući me, da tako kažem. Prijateljica mi je Skoro preporučila. Skoro pa kao i ja. Upravo tako. To je onaj zapis duše prepoznavanja yes. negdje na putu yes. koji nam se desi. Svi smo mi negdje potrebni jedni drugima. Yes. Neko lekcija, neko blagoslov. Yes, tačno. Da. Onog momenta kada je uzela moj roman u ruke, elektronski, pošto je to negdje žurnal, da ja tako kažem, jer nemamo mogućnost da štampamo knjige koliko bi želeli, pa nam taj internet služi kao oruđe da svoje misli i reči prenesemo, tako sam i ja njoj prenela moj roman, da pogleda vredi li to nešto i da izlektorišem. Nije mi bilo lako. 3 dana sam bila u panici. Ustajala sam noću u znoju, razmišljala, Bože, šta sam poslala, da ja to povučem sada. Ne treba to niko da čita. Kao da me nikad niko nije čitao, čitao me već 20 godina unazad. Da bi se žena pojavila posle 3 dana kod mene na vratima sa predivnom ružom i rekla, čestitam, imate sjajan roman. Tek negde tu mi je postala svest čista, da tako kažem, da prepoznam sebe u nekom drugom. A u stvari to što je ona napisala, ona je više pisala i o sebi, jer onaj ko se prepoznao mojim rečima može da napiše tako nešto lepo o mom romanu. Da, da, znaš Maja, ne usuđuje se svako da stavi svoje misli na papir. Velika bilina papira nekad plaši čoveka. Da, opterećuje. Što je kao slikar kada ne zna gdje da započne. A kad počne, onda ne zna gdje da stane. Ali pretpostavljam da je to tako. Jeste. Znaš, tu crtu u sebi verovatno imamo iz godinama negdje ili negujemo ili ne negujemo, ali većina ljudi ne zna sebe.
i neće ni da zna sebe, jer je tako lakše. Znači, živimo u maloj zoni komfora koja nam odgovara i malim kućicama, kuticama iz kojih nemoj da me pomeriš, jer ako me pomeriš, jel? Tačno, i vremenom se naviknemo na sopstvene propuste, na sopstvene padove, čak i ne obrišemo prašinu kad padnemo, ne nastavimo dalje. I zato kažem spoj između tvoje detinje crte, jer si mlada, i tvoje zrelosti koja pleni. Mislim da će ovom romanu dotaći mnogi ljude. Šta ti kažeš? Mislim da hoće. Hvala vam na ovome, ali mislim da hoće. Mislim da će se mnogi zapitati, zastati. Neki možda i ustati gde su pali, neki možda se kajati što su neke stvari pustili i propustili, možda se prepoznaju kroz moje reči. Neki će možda dobiti neku potku da ih potera dalje, da krenu, da nešto naprave od sebe, a neki možda da puste neke stvari jednostavno da odleže na miru, onako da ih više ne forsiraju, jer ima i toga u nama. Mi iz nekog straha često se odričemo samih sebe, često ne priznajemo sami sebi, znači šta smo. Šta je naša suština? Jasno. I često osuđujemo u drugima ono što smo mi sami. Naravno. To je to. To svi doživljavamo. I to negdje moj roman govori o tome. Samo neko kaže, neko ne kaže, neko prizna, neko ne prizna. Jeste. Rekli smo 12 godina si bila kada si stvarno ono dobila jedan dobar poticaj da veruješ onom što si napisala. Ko je bio čovek? Profesor, pretpostavljam, učitelj neki ili tako nastavnik. Jeste, u osnovnoj školi Mira Morić je prva prepoznala. Bravo, Mira. Da. Bravo, Mira. Ona je mnoge prepoznala. Jeste, to pisala sam razne priče, objavljivala sam. Bili su konkursi po magazinima. Pisala sam i pre toga dugo, ali negdje više za svoju dušu skriveno onako, to je više onako detinji neki strah. To sad neko ne vidi da ja tu nešto pišem. To je tako pišem. Normalno u tim da, godinama. To jeste, da. Tako u pubertetski, jel? Pa recimo da, pravi ulazak onako u pubertet. Bože, kako je taj pubertet dobar izgovor, jel? Joj, sjajan, paravan za mnoge stvari. Jeste, kao i klimaks, jel? Da, sve je to isto, samo drugo doba. Naravno. Da. Tako da je to bio neki prvo priznanje za moje pisanje, a u srednjoj školi je počelo ono pravo. Gdje su stizali neverovatni honorari u to vrijeme kada moji roditelji nisu imali tolika primanja jer je bila kriza. Krivokuće, profesor iz ekonomske škole, je oduševljen. Mislim da i dan danas čuva moje vežbanke i spominje to često kad me sretne. Toliko je uzbuđen bio, jao, kada ćeš izdati knjigu, kada ću ja dobiti tu knjigu. Pa ja to čekam, iz 20 godina ja čekam da ti izdaš knjigu. Podrška negdje je jako bitna. I profesori umeju da prepoznaju to. Vidiš koliko običnih ljudi smo u ovom momentu spomenuli kroz tebe kao običnog čovjeka. Jeste, da, svi su oni uticali i oblikovali mene negdje. Da. Ali mislim da je za pisca biblioteka škola. Mislim da naša somborska biblioteka može da dobije veliki jedan naklon od mene, pošto mislim da nema knjige koju nisam pročitala. Bilo je momenata kada su mi otimali roditelji knjigu ispod jorgana. U 5 ujutru me zateknu, ja sa baterijskom lampom čitam. Da, to je negdje ta neka velika škola koju svaki pisac treba da prolazi do kraja života, dok je živ. Jer dokle god radimo, to smo mi. Jeste. Uvijek negdje sebe selektovati u odnosu na druge. Naravno. Da. A to pisanje jeste u stvari osnova nas. Onih koji pišemo. Naravno. Znači, ako to pustimo iz sebe, znači da smo svoji. Da smo sebi priznali sebe. Jer ako sebe ne priznamo, niko drugi ne može da nas vidi onakve kakvi jesmo. Ja, da, slika o sebi je jako bitna stvar. Vrlo bitna, da. Tako Maja, je moj blog nastao. Maja, ne znam šta više dalje da ti kažem. Mislim, znaš ono glupo, želim ti još puno knjiga. Mislim, to je tako trivialno. Ali ja ti zaista želim još puno knjiga. Odnosno, želim ti još puno dobro upotrebljenih reči. Hvala vam. Dobro upotrebljenih reči. Ljudi sa kojima ćemo se prepoznati svi zajedno. Da prosto negde učimo jedni od drugih kao što to i jeste. Jer svi smo učitelji jedno drugom. Zapravo ne postoji ni prijatelji ni neprijatelji, nego samo učitelji i đaci. Je li tako? I, znaš, u godinama u kojima sam, a to je posle 50. bliže 60. Ovakve knjige su veliko osveženje. Veliko osveženje i drago mi je što si se odlučila da dođeš u Sombor, u tvoj Sombor, kako ti kažeš, kojem ćeš se uvijek vraćati. Naravno, da. I da ovom Somboru koji ima jednu intelektualnu elitu,
Bez lažne skromnosti. Istina, podržavam to. Da, mislim da ima jednu. I uvek je negovao tu intelektualnu elitu, pa evo i ove emisije pomažu tome da se to negde prepozna, koliko god su skromne. Podariš nešto što je zaista neophodno. Da li je neophodno ili nije, to će oni sami, ja mislim, proceniti. To da, da. To da. Ali vidi, neophodno je, znaš iz kog razloga, jer jako lako padnemo u vrtlog svakodnevice. Znaš, trebaju ljudi koji će nas makar na tren izvući iz onoga što je ponor. Jer, pazi, to je ponor duže. Yes. Znači, prosto. Yes. Ako smo prepoznali u sebi to, onda to moramo raditi. Na najbolji mogući način. Mislim da ti to radiš na najbolji mogući način. Hvala vam. Ja se iskreno nadam da to radim na najbolji mogući način. Ali koliko čitalaca to priznaje, tolika i moja vrednost. Knjiga je živa u rukama čitalaca. Apsolutno. Apsolutno. Hvala ti puno za ovo malo vremena što si izdvojila. Ja se nadam da ovo nije posljednji put da se ti je ovako pred kamerama i pred našim gledalcima. Hvala vam negde ispovedamo jedno drugo, je tako? Ali zaista ti želim mnogo ljubavi, mnogo sreće, mnogo napisanih, prelepih reči kojima će nam objasniti ono što možda mi ne vidimo, osjećamo. Hvala vam puno, Znaš, Maja. To je velika odgovornost jednog pisca. I drago mi je što si toliko mlada i toliko suštinski vidiš i prepoznaješ stvari oko sebe kao jedan pravi, zdrav čovjek. Hvala vam puno, Maja. Bilo mi je zadovoljstvo da učestvujem u vašoj emisiji. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju Obični ljudi u kojoj nam je gostovala Maja Vu. Zašto je Vu? Zato što je sebe skratila u jednom momentu. Njeno pravo prezime nije bitno. Zaista je bitno samo ovo što je napisala, a to je jedna fenomenalna knjiga, jedan fenomenalan roman koji, nadam se, može da dospije u vaše ruke ako se potrudite. Ova emisija bit će emitovana utorak i oni koji stignu na promociju, stigli su. Oni koji ne stignu, saznaće kasnije, ali sam sigurna da će ova knjiga naći put do vašeg srca. Do nekog sljedećeg priloga vašem i našem boljem životu, do nekog novog razgovora sa običnim ljudima ovoga grada i šire, želim vam svako dobro, laku noć i ostajte mi u zdravlju. Prijatno.